to sam bio... Ne vera me to što, što se stalno tako zaleće. Ovaj, što, što njoj jednostavno koliko god da si dobro, koliko god da, da možeš, da, da, da vera da te sluša, ne možeš da objasniš da, da se toliko ne zaleće, da se ne daje toliko, da se ne pruža svako. Ona bi svakom sve učinila, sve dala nekom drugom, pogotovo u tim ljubavnim odnosima, pustila osobu ispred sebe, samo sve njoj. Ja sam naučio ovaj, da, da to nije baš najpametnije, da jedna osoba drugu bi trebalo da, ovaj, da gura, da zajedno sve vuče to. Ona je prosto takva, ona će zauvijek biti takva, nikad se neće promijeniti, uvijek će želiti ovaj, da, da sve pruži, da se potpuno da. I to sam ja davno rekao da je to njena greška. Treba dati sebe, ali ne 100%, jer to je posle problem i, i onda loše se završi. Da, ali da li misliš, bile recimo Jelena i Ana su bile kod ono, nje u Železniku, kod njene porodice i razgovarale su i tamo ono, i kao stiče se neki utisak da se ona totalno prekalibrirala reality, da ne može više da razmišlja. Pa, pa verujem da jeste, znaš kako, realno ako pogledamo ono prethodnih pet, to jest računam i onaj drugi reality, ali u ovih prethodnih pet godina ona je napolju koliko, po dva meseca, to ti ono 10 mjeseci za pet godina, to je, to je jako mali vremenski period i mislim da da, mislim da možda je... Možda zato preteraju tim nekim stvarima, jer konstantno ganja tu neku priču, konstantno mora da bude, razumeš? Mislim da... Aha, ti si me izdo, nisi mi prijatelj, kao brate, ko te izdo, niko te nije izdo, druži, skulire, sedi, šta ti je? Zato što se tu dešavaju promjene, zato što se ona zalepi odmah u startu na neku osobu, dopadne se, želi da provodi vreme s njom, da ju ugađa, a to su osobe koje ulaze u reality, ulaze s namerom da, da ne žive život, nego da igraju reality. Da. To je to. Naš matora tamo živi život reality, odnosno živi sada reality, kao što si rekao, prebacila se u taj mood, kao što napolju živi život. Osobe koje ulaze, koje su gledale Zadrugu 1, 2, 3, koje su posle nas ulazile, znaju šta je Zadruga i znaju šta bi trebalo da raje, kako da se ponaše. Mislim da tu nastaje problem kada ona ne može da shvati da neko vrlo lako može da se prešalta i da sa pažnje koju pruža matora pređe na pažnju koju će pružaš ti, ti, ja, ova, ona i to. Da li misliš da ni jedna nije iskrena, pošto par nekih djevojaka se vrtilo oko nje? A svaka djevojka koja, koja ulazi u priču sa matorom, a da nije osnov drugarski, da se baš druže, da, da je matora ne, ne poklana toliko pažnje, da je ne udelio komplimente, ovaj, svaka devojka mora da zna da se ona matora i dopada. Znači, onda nemoj da je zavlačiš. Onda ako ovaj, jesi za to i nisi reci, je, slušaj, možemo da združimo, nema toga, ne da je, znaš, ipak svi znamo kako ide flert, koliko dozvoljavaš nekoj osobi. Znaš ti koliko njoj teško, ona ode na trafiku, kao daj ti mi jedan cigare ove. Ove daj cigare, kao, znaš, pošto uvijek imaju ono na akciji, kao ću ti jedne žvake ove, kao dve za sto, kao. Šta bi možda, da? I odmah ulazi u priču, ne može normalno. Dobro, matora jeste takva i ona ulazi odmah u priču, ali ako ti odmah staviš barijeru, to je to, ni, ni, ne može ona, ne može, ne može da prođe to. Ovaj, tako da smatram da, mislim da svaka, svaka od tih djevojaka pušta namjerno, jer svaka želi da ima priču, zašto ne? Normalno, što da se malo ne zavrti. Normalno. Vidjet ćemo, komentarisat ćemo, pitat ćemo, pitajte i vi 0677 300 300 da se uključite da porazgovarate.